u tim, bit ćeš i ti jedna od nas. Wings, neka ruke spoje se, moć i snaga zajedno, tako mnogo jače smo. Petorka Wings, jedan osmeh može sve, zato smej se, menjaj svet, tako jači smo za let. Leti s nama. Hoćeš u tim, bit ćeš i ti jedna od nas. Dobra energija magiju stvara, tako počinje zvezdani sjaj. Neka sja kada letim kroz vreme i snove, ja tada dobro znam da život ima boje. Koje dobro stoje Wings, neka ruke spoje se, moć i snaga zajedno, tako mnogo jače smo. Petorka Wings, novi klinci u kraju tvom, nađi moć u društvu tom, leti s njima slobodno. Gledaj sada Wings, ta magija Wings, maštaj i ti ako znaš, sa nama je tako lako, ti samo reci Wings. Bloom traga za svojom prošlošću. Teško joj je što se udaljava od Brandona. Pored toga, misteriozna devojka je umešana u sve. Bloom otkriva da je Brandon u stvari princ od Erakliona. Otkrila je da jedina sigurna stvar u njenom životu nije sigurna. Sad više nego ikad želi da ode kući. Izvor zmajeve vatre. Hej, evo je Stella. Svi smo sada tu. Nadam se za tvoje dobro da je ono što hoćeš da nam kažeš veoma važno. Ja, bila sam zauzeta organizovanjem kolekcije obuće. Bože, ti stvarno znaš da središ svoje prioritete? Prioriteti su okej, ali ostatak njenog mozga ne radi baš najbolje. Moram da pričam sa vama, devojke. Ozbiljno. Šta nije u redu, Bloom? Razmišljala sam o ovome već duže vreme. I posle svega što se dogodilo u Crvenoj fontani. Pa ja sam odlučila da napustim Alfiju. Eto, rekla sam! Šta? To je bio mali glupi incident. Ništa strašno. Zaboravi Brandona, Skya, kako god da mu je ime. Ti si ti. Tvoje moći su zapanjujuće, Bloom. Nemoj da ih protraćeš. Hoćeš tek tako da odustaneš od svega ne znajući kako će se sve završiti. A šta je sa tvojim poreklom i tajnom o nimfi Daphne? Više me to ne interesuje, Tehna. Stvarno, pre bih da zaboravim na celu stvar. Ja ne pripadam ovoj dimenziji i svakog dana sve više to primećujem. Slušaj, Bloom, razmisli dobro pre nego što doneseš tu odluku. Veruj mi, Flora, već dugo razmišljam o ovome. Brandon je napravio budalu od mene. Zašto mi je rekao da je vitez princa Skya kad je on u stvari princ Sky? Možda zato što ja nisam princeza. Svi ovde su na neki način specijalni, neobični, a ja sam niko. Sigurna sam da će razumeti. Stvarno mi je žao, Kiko. Dođi gore.
strane zauvek. Zbogom, Magix. Tek tako. Rekla je zbogom Magix i nestala je. Otišla je, ha? Pa mala bila je odustala. Otišla je kući. Sestre, slušajte. Ovo je prilika koju smo toliko čekale. Bez njenih Winx prijatelja, Bloom je još ranjivija. Dobro, Gardenija, stižemo. U redu je, Bloom. Ne moraš ništa da nam objašnjavaš. Napravila si izbor i mi poštujemo tvoju odluku. Nadam se da niste ljuti na mene. O, Šećeru, zašto misliš da bi se ljutili? Ti ćeš uvek biti naša devojčica. Pa, propustila sam celu školsku godinu. Znam da ste htjeli da idem u gimnaziju, ali umjesto toga ja sam izabrala... ali ne mogu da se oduprem osjećaju da sam vas na neki način izneverila. U stvari, znam kako se osjećate. Sećate se mojih moći. Možeš da kreneš u gimnaziju sledeće godine. Sada nam je drago što si se vratila. Mogu da vidim vaše osjećanja i znam da niste srećni. Hej, vidi ko se vratio. Naša draga Bloom. Pa kako je bilo u specijalnoj školi za specijalne devojke? Iznenađena sam što te vidim ovde u ovo vreme. Škola još nije gotova. Zdravo, Mici. O, znam. Izbacili su te, a? Ne, sama sam napustila školu. Kako god. Šta je bilo, bilo je. Ali na kraju opet nisi uspela. Zašto me odmah niste obavestile? Pa, mislila smo... Šta ste mislile? Da ja to možda neću primetiti. Ali vi ste njene najbolje prijateljice. I niste pokušale da je zaustavite. To nije tačno. Gospođice Mjuza! Dobro, dobro. Hajde da o ovom razgovaramo neki drugi put. Sad ste slobodne. Čule ste šta je rekla? Trebale smo da obavestimo Faragondu. Da, možda. Ali šta ako se Bloom bude predomislila? Šta ako se vrati? Ali nije se vratila, suočimo se sa tim. Bloom je otišla za uvek. Pa onda ja ću je vratiti. Roze Karanfil. Izvinite, gospođo Jeans. Mislim da ga više nema. Mama, ostalo je još ovo. Evo. Hvala vam. Lepo imati asistenta koji posjeduje magične moći. Flora me je naučila tom triku. Nedostaju ti prijatelji, zar ne? Znala sam
sam da neće dugo izdržati. Nije se uklopila u Alfiju. A opet, Bloom ne pripada ni u ovom svetu ovde. Uskoro ćemo krenuti u akciju i tada će njene muke biti okončane. Vidjet ćeš, Kiko. Brzo ću se uklopiti i nadoknaditi sve što sam propustila. Donela sam pravu odluku, zar ne? Hvala ti. Ti si pravi prijatelj. Bloom, šta ima? Pričaš sama sa sobom, devojčice. Pa bolje nego da pričam sa tobom, Mici. Mrzovoljna si, šta je? Jesi li pala na ispitu ili... Ups, kako sam glupa, potpuno sam zaboravila, ti ne ideš u školu. Dobro, Hej, nadoknadit ću to sledeće godine. ali ćeš kasniti godinu dana. Šta je sa tobom, Mici? Ostavi me na miru. Zamisli da ne postojim, okej? Ne moram da zamišljam, Bloom, ti si niko i ništa. Sad je bilo dosta. To je i zaslužila. Hajde, idemo kući. Ne, Mila. Dobroveče, Bloom. Došli smo da posjetimo tvoje roditelje. Mogu tako da ih zovem, zar ne? A sada ćemo, Bloom, da uzmemo ono što nam u potpunosti pripada. Hajde, Džine, tvoja je. Sad smo na istom nivou. Što? Gore sam, siledžio. Zažalit ćeš što si napao moje roditelje. Pa, Bloom, hoćeš sa nama da se obračunaš, a? Stormy, hoćeš ti ovo da obodiš? Sa zadovoljstvom. Predaješ se, Bloom? Bolje da krenemo, sprema se Oluja. Dobro, neka joj bude. Ali imamo još jednu opciju da probamo. Još jednu opciju. Moji roditelji. Nismo baš brzi na obaraču, zar ne, Bloom? Bloom! Mama, tata, zašto nam ovo radite? Šta hoćete od mene? Hoćemo da te vratimo u normalu, draga. Hoćemo tvoju moć. Nema šanse, neću vam dati ništa. Vi ste zle. Pogrešan odgovor.
Uzaludno se opireš. Hoćemo zmajevu vatru koja je u tebi. Znaš, draga, naša 3 pretka otišla su toliko daleko da su uništili domino da bi se dočepali zmajeve vatre. Shvatile su koliko je moć vatre velika i ništa nije moglo da ih zaustavi. Za malo da to i urade. Kada je došla tvoja starija sestra, Dafni Nimfa, morala je sve da upropasti tako što te je spasila. Dafni? Zato su morali da je se reše. Ali pre nego što su to naši preci učinili, Dafni je uspela da te odvede i sakrije na nepoznato mesto, daleko od tvog mesta rođenja. Ali kakve veze imate vas 3 sa onim što su naši preci uradili? Nastavljamo tamo gde su oni stali i uspećemo u našoj misiji. Zar ne, sestre? Tako je. Vidiš, naši preci su bili stari i izmoreni, ali mi smo mlade i jake. Onda ćete morati sa mnom da se obračunate. Stvarno? Kako je ovo tužno, ne možeš da staneš na noge, princeso? Zašto me zovete princeza? O, zabavno. I dalje ne možeš da pretpostaviš, zar ne? Draga moja Bloom, ti si ćerka kralja i kraljice Domina. Ti si jedina i poslednja naslednica trona. Ti si čuvar najveće moći univerzuma. I još malo... I još malo... Ova ogromna moć će biti u našim rukama. A, sestre, prepuštam je vama. Neću čekati ni minut više. To je to. Ništa nas ne može zaustaviti. Spremne? Spremne. Uživajte u ovom trenutku. Sada ćemo postati 3 najmoćnije veštice u celoj magičnoj dimenziji. Bićemo nepobedive. Hajde da požurimo, postajem nestrpljiva. Hej, šta se dešava? Ništa tu poglavi. Hajde da idemo odavde. Ne šalim se, ovo je bio moj skuter! Da, svakako. Znaš šta, Mici? Možda bi trebala da odeš na odmor. Tata... Bloom, mila moja. O ne, vratile su se. Stella! Bloom! Šta se desilo? Trix! Vratile su me do ovde. Napale su me. Bile su prejake. Uzele su mi moje moći. Bloom, mislim da bi trebalo da se vratiš u Alfiju i rešiš sve ovo. Tvoja mama je u pravu. Dobro znaš da si ti jedna od najmoćnijih vila ikada, Bloom. Hajde da uzvratimo udarac. Ako se budemo borile zajedno, pobedit ćemo Trix i njihove zle planove. Uz tebe smo, Mila. O, volim vas. U sledećoj epizodi Riven će saznati za Darcinu prevaru. Trix su uzele zmajevu vatru, moć koja pripada Bloom. Da li će napasti Alfiju i crvenu fontanu u želji da preuzmu kontrolu? Svi će se hrabro suprotstaviti, ali magična dimenzija će biti u haosu.